Više od 7 nedelja na pomoćnim terenima fudbalskog kluba Radnički iz Nove Pazove nije bilo nikoga. Nedavno, sa olakšavanjem restriktivnih mera u prevenciji koronavirusa, mlađe kategorije ovog kluba su počele sa treninzima. Deci je fudbal i te kako nedostajao. S treninzima smo prestali sredinom marta, pa smo počeli sada ove nedelje u ponedeljak. I treninzi su meni jako nedostajali, ali imao sam i kućne treninge da bi ostao u kondiciji. Počeli smo da treniramo sredinom marta. Kod kuće sam preskakao čunjeve, zaobilazio ih i počeli smo ove nedelje u ponedeljak sa treninzima. Jer ti nedostaje fudbal? Jeste, puno. Trenizi se odvijaju uz primjenu preporučenih mera prevencije, koje podrazumevaju dezinfekciju prostora, dezinfekcione barijere, broj prisutnih u prostoru i držanje odstojanja, kaže Dalibor Punišić, sportski direktor Radničkog. Deca na dva mesta natapaju noge, imamo te sunđere koji ne propuštaju sa nekim kadicama ispod toga, imamo alkohola, sepsol, znači svaki trener je dobio uputstva i obezbedili smo sve to. Znači čim se ulazi na stadion, deca naprskaju ruke, držimo to socijalno rastojanje, svaki trener vodi računa o tome. Mi smo dezinfikovali sve prostorije, znači i hodnik i sve svlačionice, bili su nam ljudi iz vodovoda, naprskali su sve. Vodi se računa da ne bude puno dece na malom mestu, pa su i tu preduzete određene mere. Treneri na neki način postavljaju ovde sa strane, imaju kapice u razmaku od 2 metra i deca se skidaju tu. Tako da dogovorili smo se između sebe, treneri su organizovali tako treninge da jednostavno ne dođe do sudaranja termina. Znači opet gledamo da napravimo neku razliku na nekih pola sata, sat vremena. Praktično sve kategorije su počele sa trenažnim procesom izuzev prvog tima. Čekaju se odluke Fudbalskog saveza o sudbini ovogodišnje sezone. Inače, odaziv najmlađih polaznika na treninge nakon pauze je vrlo visok.